Dobrodošli na kanal Classic Games. Mala mačka mi jauče lijepo. Evo, izgleda nije strašljivo. Vidite ovo. Baš je lijepo, pogledajte. Crno-žuto. Ovako još nisam vidio nikad. To je moć. Gledajte, malo snimimo. Crna mačka, ali ima žute ove još, posle buje, pogledajte, glava je lijepa. To je mačka. Vidim ovom putem, čujem i avuče mačka, ne vidim je. Onda sam je vidio gore. Vam vidite ovo šikari. Pa je došla do mene. Čija si ti mačka? Dobra je mačka, nečija je mačka, vidite, uhranjena je. Baš je lijepa. Eto. Evo je mačka. Češ ti za mnom ići, neće. Ima je svoj teritorij, tu se drže. Malo ako odu, negdje odu s vami. Vidite ovo. To ima gore, čope za mnom, da vidimo. Oće, ajde. Eto. Mala crno-žuta mačka mi ovuće. Ide za mnom. Mička. Da, to je tu nečija mačka. Uredna je. A, kućaš? Mića. Nemaš kolegica mačaka, gdje su? Eto, dragi moji, ko vam se sviđa ova maca, lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.